Dragi gledaoci, nalazimo se na početku poslednje epizode u ovoj seriji Srpske televizije Avala. Večeras smo za vas pripremili par priloga iz kulture i sedmu epizodu Male srpske čitanke. Ako postoji jedna neprekidna nit u srpskoj istoriji 19. i početka 20. veka, dakle, moderno bi se reklo konstanta, onda je to neprekidna borba za ograničenje vlasti vladaoca. Ta se borba protezala od Karađorđevog doba prego Miloševog, pa sve do vladavine dinastije Karađorđevića. Možda je najjača i najintenzivnija bila borba za ograničenje vlasti vladaoca baš u Miloševo doba. Samo što u to vreme tu borbu nije predvodio narod ili većina narodna, već su se za ograničenje borili oni doglavnici Miloševi, tražeći za sebe deo vlasti koju je Miloš uzeo samog sebi. I ta borba je trajala negde do 1835. kada je Miloš najzad popustio i pristao da srpskoj mladoj državi podari, dozvoli da se donese ustav. I taj prvi ustav, dakle najznačajniji, bitni pravni dokument koji uređuje vlast u jednoj državi, donet je na Sretenje, dakle 2. februara po starom kalendaru 1835. Ustav je pripremio, pisao, inspirisao Dimitrije Davidović, jedan od najpoznatijih i najvećih srpskih učenih ljudi onoga doba. Ali Dimitrije Davidović je bio pod uticajem zapadnih liberalnih demokratskih ideja, pa i njegov sretenjski ustav imao vrlo jakih uticaja iz razvijenog i demokratskog sveta onoga doba. Naravno, da kada je video sam dokument, Miloš nikako s njime nije mogao da se složi i samo posle nekoliko dana on ga je ukinuo. A taj sretenjski ustav, dakle prvi ustav u obnovljenoj Srbiji, donet je upravo u ovoj zgradi iza mene, staroj narodnoj skupštini ovde u Kragujevcu. Neki od članova ovoga ustava ostaće kao dugotrajna istorijska inspiracija i potonjim generacijama koje su se borile za slobodu i demokratiju. Ali ovaj ustav, iako tako kratkog života, pokazao je bar to da su i početkom 19. veka u Srbiju dopirale one najmodernije i najprogresivnije ideje iz razvijene Evrope. Prošle nedelje Peđa je posetio ekipu Radio Hita. Pogledajte prilog. Ej, čao, pozdravljam sve gledalce Avala TV-a. Ja sam Jana Žiodinović i večera sam gost u studiju sa mojim koleginicama Žanom i Marinom. Uvek mi je zadovoljstvo da budem tu. Studio je uvek živo, zabavno. I tako, mi se ludo provodimo, imamo priliku da kažemo našim rockerima, punkerima, heavy metalcima, alternativcima i ostalima. Vidi se koji su moji omiljeni. Svim grupama i podgrupama. Da, šta se događa u Pertu, rekli smo, najavili smo šta će se desiti u sledećih nedelju dana i otprilike još neke stvari, da kažemo šta se desilo u Jugi, na rock sceni Juge, i tako. A sada tišina. Evo kako to izgleda u životu. Panika, panika. Ovo je bila grupa Kerber i pesma Svet se brzo okreće. Samo da vam napomenem da ćete ovaj deo emisije moći videti u utorak na Avala televiziji.
maši, maši u kameru. A sada vam puštamo Anu Stanić koju vam je Chris malo pre spominjao. Ona je isto veoma popularna, izdala je novi album, a ova pesma se zove Skrivanje. Ana Stanić je izabrana za pop pevačicu godine 99. Da. Radio Hit je počeo s radom pod drugim nazivom 95. godine na jedinoj srpskoj radio stanici u to vreme koja je puštala isključivo folk muziku. Počeo je kao polusatni program jednom nedeljno, a zatim se posle nekoliko meseci osamostalio i prešao na radio stanicu 100 FM u istočnom Frimetlu, odakle se i danas emituje. I program ide svake nedelje, jednom nedeljnom, sat vremena od 9 do 10 uveče. Pa pozivamo sve naše slušalce koje to možda nisu znali za Radio Hit da se uključe nedeljom od 9 do 10 uveče na 100,1 FM, a mi obećavamo ovo ludu zabavu uz naš rock, pop, alternativu, heavy metal, ne turbo folk, definitivno. To sam, baš sam oko toga htela da te pitam, ti kad si počela sa radom, koliko je meni poznato, verovatno si bila i prva na bilo kojoj srpskoj radio stanici u Australiji koja je puštala rock muziku i alternativnu muziku. Da li si nailazila na neke prepreke u vezi toga, kakav je bio odziv publike, da li su ljudi slušali, da li su to odobravali? Pa da, ja mislim da si upravo, Peđa, da u to vreme, 95. godine kad je započeo program, u Australiji nije bilo našeg skog rock programa, bilo je naših folk programa, i tako da je Radio Hit osnovan kao pandan folku, a problema je bilo u smislu da ljudi su ovde bili naučeni na folk, tako da zaista je njima trebalo vreme da se priviknu na rock muziku. Nešto pre otprilike 10 godina počeli su da dolaze ljudi iz Jugoslavije koji su bili nekog drugačijeg sastava, tako da je došlo mnogo više ljubitelja roka, tako da, je bilo i ranije nekih pokušaja možda da se to osnuje, ali nisu imali uspeha jer, kažem, nije bilo dovoljno baze, da tako kažem, nije bilo dovoljno podrške među ljudima. Međutim, uzelo je vremena da sve to krene nekim rock putem. Bilo je dosta problema u smislu da, bez obzira što su se organizovali neke disko večeri i stvarala se neka rock scena u Pertu, u isto vreme kad i Radio Hit, moralo je dalje da se ovo dosta posveti pažnja folku i da se ljudi postepeno uvedu u lepote našeg roka, koja uvek zovem našom kulturnom baštinom, koliko i folk. E, ja moram da priznam da si ti jedno od najzaslužnijih u srpskoj zajednici za promovisanje pop kulture, dobre pop kulture, dakle. Dobro, uzet ću taj kredit. Ja bih samo želala, ako mogu, da pomenem neke od ljudi koji su zaista, zaista zaslužni za to, da počnemo od Dane, Krisa, Vlade, Boba, drugog Boba, Svete, Jovane, još puno ljudi, bio je veliki broj ljudi koji su podržavali, nisu direktno učestvovali u kreaciji programa, ali su podržavali time što su slušali, javljali ljudima da postoji jedini radio program za rokere, davali nam muziku i tako to. Pre jedno godinu i nešto, mene su kontaktirali Ratko i Boban koji su to vreme vodili emisiju, a Žana nam se priključila prije jedno 4 mjeseca. Kakav je koncept trenutno srpskog radio hita? Pa mi se trudimo da pokrijemo širok aspekt, dakle, pre svega rekao bih da je radio hit informativnog karaktera. Mi pružamo informacije iz Jugoslavije, dakle, šta se dešava u Jugoslaviji, kako na političkoj sceni, tako i u kulturnom životu Jugoslavije. Naravno, tu je i kulturne dešavanja u Pertu, znači šta se ovde dešava u našoj zajednici. Pored toga, naravno, tu je muzika. Trudimo se da pokrijemo sve, znači od dance-a bukvalno pa do najtvrđeg roka i punka i new wave-a i bukvalno techno, sve, techno. Sve se pokušamo da pratimo od svega po nešto da, znači. I, nažalost, došlo je vreme da s vama oprostimo. Vi ste slušali 218. emisiju Srpskog radija Hit.
pod pokroviteljskom Srpskog centra iz Manningtona. Danas je 5.2. Sati je 2 minuta do 10. Mi već kasnimo. Jeste, Regi ekipa je već tu i čekaju da preuzmu konzulu i sve ostalo. Dakle, mi bi samo još jednom da vam poželimo laku noć. U studiju sa vama su večeras bili Marina. Laku noć. Jana. Laku noć. Ja, laku noć i Veselko kamerman. Laku noć, Veselko. Živo rok! Slušajte Radio Hit! Februara otvara se izložba našeg slikara Dragana Miloševića. Tim povodom naša ekipa je napravila intervju sa njim. Nalazimo se u kući Dragana Miloševića. On je jedan od retkih akademskih slikara koji dolazi iz Beograda, a živi u Australiji. Povod
ovom razgovoru je otvaranje njegove samostalne izložbe u galeriji Verge 20. februara ovde u Pertu. Dragane, kad si stigao u Australiju? Avgusta meseca 90. godine, pre otprilike 10 godina. Ove godine će biti 10 godina. Do sada sam imao dve izložbe, 92. i 93. Prva je bila u galeriji Dileni, a druga je bila u Piki. Možeš li nam reći koliko dugo si slikar i koliko si do sad izložbi imao? Pa ovako administrativno da odgovorim, oko 20 godina, 20 i nešto godina sam slikar kako sam završio akademiju. Od tad mi teče staž, pošto sam u ULUS-u, Udruženju likovnih umetnika Srbije. Međutim, ono od ranije kao, valjda, šta znam, administrativno nisam bio slikar. Ali od uvek sam se bavio time, tako da jako dugo sam slikar. Od kad znam za sebe. A što se tiče izlaganja, imao sam oko 10 samostalnih izložbi i jako veliki broj kolektivnih izložbi. Najdraža mi je ova baš pre dolaska u Australiju koju sam imao u Salonu muzeja savremene umetnosti u Beogradu. Inače sam izlagao, svake dve godine se održavao svetska izložba portreta u Tuzli i tu sam imao otkup, što je bilo vrlo lepo. Ti si inače i magistar slikarstva. Šta treba čovjek da uradi da bi postao magistar? Pa, posle pete godine akademije treba da se upiše dve godine, mi smo to ranije zvali specijalka, međutim kako smo se pripojili Beogradskom univerzitetu, oni su nas prekrstili u postdiplomce, u magistra. Reci nam sada malo pobliže o žanru koji će biti zastupljen na izložbi, o smeru kojim se baviš u likovnoj umetnosti i sad na ovoj izložbi, a inače čime si se sve bavio, pošto znam da je to dosta širok opus. Pa ova izložba sada, na ovoj izložbi ću izneti slike koje pripadaju realizmu. Međutim, one ne liče na realističke slike samo zbog toga što u stvari predstavljaju objekte iz prethodnog perioda, a ti objekti su u sebi se isključivo, a u tim objektima sam se isključivo bavio likovnim problemima. Tako da ove realističke slike imaju apstraktan izgled, u suštini su realizam, pripadaju realizmu. U principu sve slike u poslednjih 20 godina koje sam radio i izlagao su se bavile isključivo likovnim problemima kao što je površina, boja, forma, oblik i to. A usput sam radio naravno i ostale stvari, mrtve prirode, pejzaže, portrete, ikone. Pa iz početka sam počeo da radim ikone tako što je to ličilo na ikone. Neke sam uspevao da uradim, zaista su izgledale identične ikone, mislim, kao prava ikona. Samo s tim što to nije ikona. E, kasnije sam se dočepao nekakve literature i Erminije. To je srednjovekovno pravilo, traktat o pravljenju ikona. I našao sam tu staru recepturu i o koncepciji samih ikona, znači teologije ikona, to se bavi taj Erminija. Tako da, čitajući to, onda sam mi obrano brdo knjiga da bih izučio to sve i na kraju sam stekao jedno određeno znanje koje, mislim, vrlo visoko. I vrlo sam kritičan kada su u pitanju ikone, tako da naše poimanje ikona ne bi trebalo da se svede na to sviđa mi se ili ne sviđa mi se. To je jasno određena stvar i koncepcijski i svakako i religijski. Tako da. Koliko vremena treba da se po recepturi pravilno izradi jedna ikona? Sad ću bukvalno da se ponašam kao trgovac, od recimo metar puta 60. Pa otprilike jedno. Ovde je dobra klima, jako je suva, brzo se sve suši i sve to. Tako da može, recimo, negde oko, šta znam, između 2 i 3 meseca treba da prođe da bi se uradila tolika ikona. Mi ovde ne možemo da nađemo odgovarajuće zlato, jer za ovako, za izradu ikone je potrebno da mi imamo deblje zlato koje bi morali da glačamo,
koje se glače u stvari. A ne samo da se premaže lepkom, da li uljanim, da li ovim akriliknim, i da se polepi onaj već stavljeno zlato na ovaj listić. To je savremena tehnologija koja je neprihvatljiva za izradu ikona. A u Evropi ja sam slučajno uspeo da nađem to neko takozvano triple gold, koje u stvari nije duplo deblje, ali je dosta deblje, taman je pogodno za glačanje zlata za ikonu. Pokušao sam da nađem Katarinu gold, međutim to je nemoguće pronaći, to je jedino da sam išao u Rusiju i švercao zlato, imao bi ga inače ovako. Koliko je bitno slikarstvo za duhovnost jednog naroda? Možeš li podsjetiti naše gledalce da li je slikarstvo ikada odigravalo ikakvu ulogu u stvaranju identiteta naše nacije? Mi smo posle propasti Bizantskog carstva, Vizantije, mislim to je zabeleženo svuda, da je vrhunac pravoslavno istočne religijske umetnosti, vrhunac doživjela upravo u Srbiji sa svojim freskama. I te freske, to je nešto, mislim, što svaki Srbi nosi valjda u sebi. To je nešto što je u našoj krvi. Tako da, mislim da mi pripadamo onom delu sveta za kome je umetnost izuzetno važna, a možda čak nismo ni svesni toga. Hvala ti, Dragane, na ovom intervjuu. Ja se nadam da će ovo podstaći naše ljude da malo i dublje razmišljaju o našoj tradiciji, o onome što nas čini time što jesmo. I želim ti sve najbolje na izložbi. Hvala. Nažalost, ovde se naše druženje završava. Koristimo ovu priliku da se zahvalimo svim našim dosadašnjim saradnicima i sponzorima. Nadamo se da ćemo moći da nastavimo sa proizvodnjom, ali za to je vaša podrška neophodna. Pišite nam. U ime Avala televizije, hvala vam i laku noć. Da li si spavala? Da li si sanjala kako se ruši avala? Da li te nervira kad ti iz svemira pošaljem leptira?